Još malo, još samo 2 sata i kreće odmor. Ja sam mnogo srećna, nadam se da se to vidi i da onako mogu da vam prenesem koliko sam istinski srećna. Znači, juče si folirala, brate. Nadam se i da je kolega srećan. Filipe, ne mogu više, moram da odmorim od tebe, pa ćemo onda za 2 nedelje opet ovo na novo. Sine, stvarno mi je potreban sine, odmor. Sine, čula si šta ti je rekla vidarca bijela. Što si se uhvatio za vidjaricu samo? Čekaj, hoću da pustim nešto moje raspoloženje, ako može ovako da se... Oljice, molim te. Sad kad pusti neki njen hit, matoriku. 1, 2, 3. Koje znaju samo u liftu. Čekaj. Šta je ovo? Nipple people. Moje sanje, poslednje grane u dara bila je... Znaš da ovo pesmu nije čula do sad? Nije, čula sam na TikToku šakija. Juče? Nisam juče. Pa daj neko koji te stvarno radi na... Happy, happy, happy. Eto sam ja happy, happy, happy. To je to. Kako si, Filipe, što imam? Što činiš? Evo... Stalno mi dajte poslednji radni dan. Vidi kakav imam... Vidjevši moj styling, mogu vam reći da se osjećam kao Savin. Češće da se osjećaš kao Savin. Vidi, ličeš malo na čoveka. Neka, pa najlakše je se obući i kao, vidi ga, on je kao, on je gospodin. Pa nisi još, jer ti fali... Pa ja ni neću da budem. Fali ti malo preko kolena, ali dobro. Ja ni neću, pa viš da imam duge čarape ove crne. Svaka čast. Šta bi bilo da nemaš te čarape? Podveće. Ali košulja ti je lepa, lepe su te spadrile, kolega, styling 10. Možda bi malo zakopčala tu košulju... Ne mogu ovo dugme pred pucanje. Zašto je ovo kupljeno u second handu, brate? Kapiraš, pa nije baš... Ja sam mislila da ćeš sada se hvališ kako si se raširio, raskrupnio. No je, pa šta ima time se hvalim? Ja ti nijem zbog sebe, a nijem zbog drugih jebaca. Razumeš? Obično kažeš. I pijem zbog sebe, a i trenujem zbog sebe. I hranim se zdravo zbog sebe i nekad pojedem junk food zbog sebe. Mogao bi malo manje da piješ zbog sebe. Pa sin, evo ti i ja idemo sad na uzorak jetre, da imamo kome je masnija. Odsklemo da je tebi masnija jetre nego meni. Pa nije teško, daj nekog drugog. Pa ako je do pića, ti sam vam mislio da je... Nego ja pričam o tome i onda ljudi mislio da ja kao pijem ovo, ja sam... Ja samo ne znam da pijem, razumiješ? Opet ti ponavljam 150 puta. I to je tačno, a kada ćeš naučiti? E, to je već dobro pitanje, razumiješ? To je već enigma. To je moglo da bude ono pitanje za milion dinara u onom kvizu, da mi ne skinu od... Kada će Filip prestati da, to jest naučiti da pije? Ima neki kurs, ili ima neki kurs kako naučiš popit? Pa hoćeš da ti ja kažem kako bi trebalo. Ajde. Jedno piće, jedna čaša vode. Jedno piće, jedna čaša vode. Znaš dobro što popijem 30 pića i 30 čaša vode. Da. Ne smiješ da dovedeš organizam da ti ne dehidrira. Znači moraš ga održavati dehidriranog non stop. Jel piješ vodu kad piješ? Ja vodu u sklopu pića. Lažeš, kako kaže mi da je to? Lažeš. Znači voda. Pa u svako piće ide voda. Voda uz piće. Muzika, alo! I može ovo moja happy happy. A koja te pesma radi stvarno na sreću, brate? Mi puštaš ovu pesmu koju si čula na TikToku kao happy happy. Koja me radi na sreću? Ja sad kad pusti neku, brate, ajde. Čekaj. Pa čekam, ne mogu izađem iz emisije. Čekaj da smislim na sreću. Nemoj te Kalisto. Neću Kalisto. Neću da ti, a šta da pustim? Au. Pustim ja šta ne, tjera me. Tjera na sreću. Ajde, čekaj ja da smislim.
mogla. Još smo bili klinci, brate, ova pesma je bila ono... Čim čujem ovu pesmu, odmah znam da će biti neko sranje. E, znam sad jednu pesmu koju sam ja kad sam bila klinka. Ajde da vidimo. Danas radimo samo na sreću. Molim? Danas radimo samo na sreću. Da vidimo. Pa nema spot, evo ću. Daj meni onda. Aha, čekaj, evo ga. Dobar je vas spot. A, dobro. A? Dobro je, bravo. Dobro je, dobro je. Ovo me kao na sreću, ali nije sad da me radi ovo kao na neko ludilo. Nego mi je ovo nekako, znaš, blažena pesma. Znači, kad čuješ ovu pesmu, znaš da si pamet mogu da ostaviš kod kuće i da izađeš napolje. A koja te pesma radi da uzmeš pamet? Pa, pesma koja ima neku pouku. Razumeš? Enter. Enter. Daj mi jednu pesmu koju se ja sećam iz... Vust, vust, a? Pesma moje mladosti. Pazi sad. Ovo sam igrala na priredbi. Šta si igrala? Na priredbi, školskoj. Šta si glumila se kvoju? Yes. Si bila najviše uvijek, bre, šta si rekla? Nisam. A ne od likova, od žena? Nisam. Wow, sine, jel. E? Šta tad? Gde je ta prva najviše? Sad više nije. Igra u NBA. Gde nađe, bre, ovo? Što? E, ima jedan snimak, ovaj... Eksplicitan snimak uz ovu pesmu. Majke mi. Kako snimak? Uz taj početak. Kako snimak? Ne, da, ne kvari mi detinjstvo. Kad se pojavili ti telefoni, oni prvi s kamerama. To? I onda staje početak. Ne kvari mi detinjstvo. Ti kvari detinjstvo, evo. Znaš šta je lambada? Šta je šta je? Lambada. Kako ne znam, šoram u WC, puštam vodu, ona ne ide. Param, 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 param. Kako ne znam šta je lambada, jeste normalna, evo. Što? Perverte. Da, neću, ajde. Eto, to me podsjetilo na detinjstvo. A što si pitala za lambadu? Eto, palo mi na pamet. Moja sestra se ložila na lambadu, brate. I puštala je stalno na kaseti igla u onim haljinama, ono. E, zato vrtela. Sam ti pitala. Šta? Mi smo na priredbi morali da imamo one suknjice kao i onda smo smišljali koreografiju za ovu pesmu i... A šta koreografija, samo se vrtiš u smeru kazaljke? Dobro, ne sjećam se sad koreografije da bi mogla ovde da ti demonstriram. A realno bio bi bolji. Ko? Ti imaš bolje plesne korake nego ja. Ne, to nisu korac. A kad si me pitao da li sam bila najviše, čula sam te nego sam ovo tražila, nisam. Do jedno petog razreda, ja mislim. Ja te pitam u osnovi si bila najviše, brad. Do petog nisam, posle od petog sam bila i uvijek sam onda i u srednjem bila najviše. Ma nemoj! Si vidio? A da li si video ona kineskinja kako igra basket? Nisi? Gde bre me? Ako je nađem, pustit ću ti, posle ću da tražim za vreme reklama. Na olimpijskim igrama. Kako? Više je od svih njih i... Osno. Uvodi, spusti lopu. Sigurno da nije muško koji je promenio pol. Hoću i to da komentarišemo, samo da znaš. Eto vam, eto vam ti vaši. Pošto ih vi svi gurate, ja, oni su slatki, evo ti slatki, sad kad krenu da menjaju polove sve, pa vas... Čekaj, ajde da ispričamo ako neko nije upućen. Znači, na olimpijskim igrama kvalifikovala se žena koja se izjavila... Muškarac! Muškarac. Ne žena. Dobro, muškarac. Koji se osjeća kao žena. Znači, on nije promenio pol, on se samo osjeća kao žena. I je ona bila Italijanka, ja mislim da jeste Italijanka, ona mu je predala meč zato što je 2-3 puta udario i ona je smatrala da ne može tu jačinu udarca da ponese. Ma nemoj, stvarno. Da, i sad, kako ti to komentarišeš? Boleština.
Mene interesuje kako je uopšte moguće da sam kvalifikovao. Znači ja dođem sad kažem, ja se osjećam kao muškarac i idem tamo da se bijem sa muškarcem. Pa kako? Pa lepo, sine, polako, znači, kako ljudi ne kapiraju, ajde, brate. Sad ćeš znači, to, prvo da, je bilo propagiranje LGBT samo. Q. On, ne, sad je, pa onda LGBTQ. Ovo plus. Ne znam ni kako se zove kad si kao samo se izjasniš. Razumeš? Dobra. Kapiraš koliko, ali oni to puste da se ljudi naviknu, a žene su te koje forsiraju LGBT. Drugari, ovo, ono, svi smo, jao, ma nije, oni su ovo. Sad kad krenu da se izjašnjavaju kod žene, pa kada... Znači što, koliko to nije normalno da on se izjasni kod žena igra, brate, ide na lepiske igre kod žena. Ja nemam ništa protiv da je neko bilo šta. To sam sad ja htjela. A ne možeš ti da... Mene ne interesuje to kako se on osjeća i kako se on izjasni. Ja se... Briga me. Osjećam pa šta? Ti se osjećaš non stop, čak smo i na to navijek. Ja to tebi ne nabijam na nos, što se osjećam. Nabijaš mi. Kako sam ti nabijao? Kad mi dođeš ovdje, nabijaš mi, razumiješ? Nije, onda bi ovaj ispao, onda bi ovako morao sedim. Ne, nego mi duoš u facu. To je jednom iz fore, brate. Dobro, nebitno. Znači, može onda se osjeći kao leptir i kao peškir, ne interesuje me. Kako su njemu dozvolili da se takmiči? To meni nije jasno. Pa zato... To ti je propaganda, sine. Nema, znači... To će za 10 godina bude normalno. Evo, na primjer, ja zađem u klub, priđem ribi i kažem, izvini, ja se iznjašavam kao tampon. I kao uđem u nju, šta? Pa šta, aj, reci. I ona mi ne smije mi prijebiti zato što sam ja tampon. Pa jeste, brate. Pa, reci. Ne prijeđe mi pameti, znači doću. Sad se drži za sleznjeno. Mišić, znači od mene. Gde ti baš to pade na pamet? Pa, za eto, viš, gde. Istina. Gde ovom pade na pamet da ide na olimpijski kao žensko. To ti isto ovo. Taj pramen što si onako... Koji, ne vidim, vrat. Taj. Koji? Taj rog, gore. Pa ne znam, ne vidim, mislim. Onako kako se u žaru priča, znaš kako samo ovako igra. Pomoći, brate. Dobro. Eto, znači, to je polemika. Apsolutno ništa nije jasno. I sad mene interesuje da li će sad svaka naredna da mu preda meč ili da mu odmah uruče lepo medalju, kažu izvolite, pobedili ste. Zlato za gospodina. Ne bi znao. Ne znam samo. Nekad je barem sport bio fair play. Više nije sport. Pa tebra i da je muškarac i da je promenio pol. On opet ima građu muškarca. Tebra ima, razumeš? Opet ne može se meriti sa ženom. Dobro. Jel' bilo ono Serena William, one sestre Serena i Venus? Dobro. Kad su rekli dajte nam bilo kog tenisera koji je iza 200. mesta da igra s nama kao odraćemo ga. Čovjek ih odro. Znači 200. Ne znam, 203. 13. Ne znam, 30. Odro ih, počisti ih. Razumeš? Ali to je, nema što, feminizam. Smo jednake, mi možemo da se... To je počelo i ove godine bila izbor za mis kada se takmičila Holandija. Bila je žena koja je bila muškara. Promenio pol, promenila i takmičila se. I pobedila? Takmičio se. Nije. Nije? Nije pobedio. Slušaj, vidi, sad sam pričao sam jutro s koleginici. Milici. Pitaju knjigu. A zašto? Samo ne čujem kad pitaju onda. Ne, nego ja ovako vidim da je neki vici, samo ovako scrollam, ne mogu da slušam. Pitaju knjigu. Kao gdje si, što to nema po gradu, ovo ono. Šta kaže knjiga? Ne stižem, jurim. Na 500 sam strana. Ajde, možemo i na reklame. Dobar je, dobar je. Posle... I kako sam ja i reklami, gledam. Posle onih... Gdje ćeš me, čelovi se? Dobre nade, sve je super. A
ako ste se u ovom trenutku uključili, dva, možda tri kolega gledamo tu kameru, apsolutno vidim šta svetli, naučila sam mu veliki pozdrav za naše kamermane. Izvolite, pustite pesmu. Polako bi smo visili. U gasu sam, vidiš koliko sam raspoložena danas. Plata plus odmor, to je to. Kako se zove, brate? Jo, evo, kreću. Raspoloženje odmah da mi spusti. Gladna kvaka. Ručka. Ha, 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 ha. Tako, okej. Okay. Kom si, kom sa. Nije loše, ali... Kom si? Kom si, kom sa. Kome si sa? Kome... Kom si, kom sa. Šta kom si, kom sa, brate? Ne znam šta je to. Pa da znam, ne bi te pitao. Onako, na francuskom. Nije loše, ali onako, razumeš? Znači, onako znači kom si, kom sa. Četiri reči znači naša jedna. Da. Jesi normalno? Da. Ovako, onako. Ovako, onako. A ovako, onako? Ovako, onako. Onako, ovako. Da pustim. Inexcess, Michael Hutchins, Suicide Blonde, idemo. Izvajbalo uz pesmu. Jesi izvajbalo uz pesmu? Palo ti je nešto. Nije meni palo da ti srušila si. Tebi je palo da ćeš da podigneš. I što je obukla bele štike gdje se slažu za i punjač, brate. Da. Moguće, brate. Da. Sve mora se utoniti. Češ reći šta ćemo sad uraditi ili ćeš ja? Pa ćemo zovemo bradoleta. Hoćemo. Evo, kao što znate, mi se ovdje radujemo zato što nama odmor počinje za nekih sat vremena, malo više. Ja ti toliram posle, beži. Briga me. A neki naši dragi, neke naše dragi kolege su već na odmoru i sunčaju se, uživaju, plivaju. Tako da ćemo mi sada vidimo kakvo je stanje sa našom dragom koleginicom Anom Radulović, kako se ona provodi i šta ima novo. Dok sada ovo uspostavimo vezu, na. Zvoni, zvoni. E? Se čujemo, Anči? E, se vidimo? Čekaj. E, sad se vidimo. Gde je si, Anči? A jel hoćeš ovako? Čekaj, ajde. Tako, tako. Ajde, čekaj, evo ja ću kod Filipa da dođem. Tako, tako. Joj. Ovako. Gasi ovo, ovdje. Aha, čekaj da ugasimo kameru. Zeta su se spremila za ukrucenje. Anči, mi ti malo zavidimo ovdje, samo da znaš. Jel da? Da. Jel smo u programu ili nismo? Jesmo, sve kod nas, znaš kako mi radimo, sve live, nema pripreme, sve spontano. Mi to na bum, e, tako odlično, je. Znaš zašto? Zato što da, sad ne mogu da kažu, Evini je stavila face up, ima šminku i ostalo, evo za, specijalno za Red televiziju, Ana Radulović bez šminke, mokra, isceđena, čupava, na moru, eto, dragi moji, imali ste prilike to da vidite, i naravno, da bi bilo, kako bi more bilo i odmor kada se deca ne bi svađala. Samo sekund, Kosta, Milona, dođite da mašete svi. Oko čega se svađaju? Pa, oko igre, naravno. Ovo je bio sve, samo ne odmor. Ovo je, Kosta, javi se. Ćao! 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 Kreni se. Polomim u ruku, bravo, Gadule. Tu je Milona. E, idemo dalje. Oni tu uživaju, samo da ja Viber slabo koristim. E, o, sve je loše, loše, mnogo je loše. Mnogo je loše, da. Mnogo je loše, mnogo. Čekaj. Od sunca. Čekaj, si ti na moru, a kupaš se u bazenu. Da, ja sam neko ko ne mora da uđe jednom u more. O, sine, treba te gađati bazen. Ananasom. A? Nisam te čula šta si rekao. Kažem, treba te gađati ananasom. Da, pa nema ananas, nema. Dobro, ali evo čisto da vidite, ja sam u Egiptu, hotel je Palm Royal i
Evo, da vidite vreme i da kažem da razvijem ove predrasude kada kažu da ne treba da se ide u Egipat u sred leta i da su najveće vrućine. Ja nekako, poslovno mogu čak i da garantujem, s obzirom da sam i prošle godine bila, da je nekako možda čak i u Beogradu toplije nego ovde. Koliko je te... U stvari, veće su temperature ovde, ali je subjektivni osjećaj mnogo drugačiji. Pa zato što je ođe beton, sine. Kolika je temperatura tu? Pa ja iskreno da budem, mislim, oko 40 stepeni, ako se ne varam, ali eto da vam kažem da ovde u sklopu ovog hotela onako nekako postoji i grčki restoran, i libanski restoran, i azijski restoran. Da li ima leskovački, bre? Pa samo na... Svakom restoranu ima... Ubio sam je sporo, prekinu se. Tako da tu su deca, prate me naravno. Šta je rekao Filip? Pitam gde kažeš ima grčki restoran, kineski, šta si rekla? Ja pitam jer ima leskovački. Leskovački? Pa, nema. Čekajte tebe da dođeš u Egipat. Bukvalno da kad dođe na... Prošle godine u Egipu išla sam preko jednog dečka koji je iz Beograda koji radi specijalni Egipat preko Milana i ovaj, on je taj koji mi u stvari rekao i garantovano slobodno idi krajem jula, početkom augusta, nećeš osjetiti tolike vrućine i te temperature i evo sad mogu slobodno ja da kažem i da garantujem da su veće temperature sigurno u Beogradu nego ovde i eto, pogotovo što imate prilika, već malo ću okrenuti da vidite i još nešto. A je li ima naših ljudi? Uživate. E, iskreno da ti kažem, kao na Malti, Lana zna o čemu pričam, a Filip, mislim da si i ti bio na Malti, veruj mi, na svakom ćošku neko naš. Tako da ja više čujem naš jezik nego bilo koji drugi. I sad kad kažem naš, mislim generalno na Balkan, jer ono, prepoznajemo se svi, ne moraju da su ljudi samo iz Srbije, da bi rekla znači, naš ima jezik, krađa. Ali da, ima baš dobro. Čega? Sprdavci. Ima krađa, ali ležaljki. Malo prije smo ostavili ležaljke i shvatili smo kad smo došli da je neko tako legao i čujem jezik i rekao to je to. Mi smo. Tako pa da, ko će drugi? Na stranu, ali eto, odmaram malo pred novu sezonu i ono što mogu da vam kažem, mislim, niste me ni pitali, ali ja da se nadovežem, znam da to gledalci, pogotovo Red televizije zanima, a to je da videla sam kako izgleda prva učesnica za koju se zna da će biti deo Elite 8 i ljudi moji. Ja verujem kada su muškarci videli kako izgleda ta devojka i da će biti deo Elite, verujem da se odjednom naglo prijavio boj muškaraca. Pa su je videli ili si samo ti videla? Bolje pitanje da li si ti video? Pa ja ne ulazim. Nego da mati i pošaljem. I na Pinterest portalu, znam da radite, možda i niste stigli da ispratite. Da, ja sam videla. I na Pinterest portalu da vidite stvarno i slike, devojke, ime. Jesi videla? E, ja sam. Znaš o čemu pričam. Tako da, okrenut ću još malo. Ovo ovde ispred mene, to vam je taj grčki restoran. Juče je čak bila održana ovde i neka svadba. Da, Anči, kaži mi kakva je voda, pošto je Filip bio u Herceg Novom i hvalio se kako je hladna, ja ne volim hladnu vodu, kako je tu? Pa top hladno da se razvoja. Ja ne volim. Bravo, odlično pitanje, ja ću da požurim sada ka plaži da uspijem da vam malo snimim i plažu. Požurim, bre! Ono što je fascinantno, evo, požurim, ne možem, čak mi i papuča pukla. Bleš tu ko džigerica, misliš tu u hladu, bre. E, se sećate onog Tanje Savić i poljubim te u papuču? E, to je to. Što se tiče mora i vode, ono što je mene najviše privuklo i zadržalo i navjelo da opet ove godine dođem u Egipat, jeste... Meduza. To je voda pretopla. Pretopla, nema kala, ja bistra, plaže su bez kamenčića, znači čist pesak. Evo, ja idem ka plaži, brzo ćemo stići. Eto, tamo onda... Gledalci Red televizije imaju priliku i da vide koliko je zapravo i plaža blizu bazena. Tako da, stvarno je voda... Jel ste bili nekada u Egiptu? Ja jesam. U bilo kom delu? Ja jesam i to sam bila isto u Hurgadi. Znači, prilike, čemu pričam, pošto su generalno tople. Svude generalno tople od Egiptu. Ali evo, kažem, hotela, samo... Plaža i Palm Royal Hoda je najlepša plaža, to možete da kucate i na Google da vidite. Ja sam prvi put ovde, prošle godine sam bila
Malo nam se internet gube. Plati internet, Radule. Ide po neki privatni deo. A, ima moj internet, jel secka malo? Secka malo, čekaj da okrenem. E, približavamo se plaži. Anči, ono što sve interesuje, ne znam da li me sada čuješ, da li ima ti hajkula i da li se smanjio broj turista zbog toga? Ma nema, viš da se kupa u bazenu, bre. Ne, što se tiče hajkula, otprilike oko 6 popodne, pola 7 sviraju da ne sme više da se ulazi u vodu. Jel me čujete? Pa da, tad je ajkulama večera. Da, međutim, mi smo uvek ostajali do nekih 8 i stvarno nije bilo nikakvih problema i mislim da su to onako neke malo više i predrasude, verujem da ima ajkula, ali u nekim dubinama. E, prilazimo i vodi. Ne znam koliko dobro vidite. Vidimo. Evo, možete da vidite, zapravo, ovo je možda najbolje je bio za ovih 7 dana koliko sam tu, samo da se... Moguće onda nam more neko pa se u moru. I pa kupam se, ali znaš kako, sad je stvarno period, vreme kada se najmanje ljudi kupa ovde, zato što je mnogo vruće, ali već tamo oko 5 popodne se kupamo, jel vidite? Arči, znaš šta još interesuje posebno pripadnike muškog pola i žene zbog modela? Koliko kupaćih poneseš na more? Muci je pitala koliko kupaćih. E, Lanči, pravo pitanje. Iskreno ti kažem, jedna zanimljiva informacija je da su se, u stvari, da sam ja skoro jedan ceo kofer spakovala samo kupaće kostime. Ne vidiš? Bože me sakloni. Što moj Instagram profil može i da posvedoči, nadam se. E, stani. Ukradi te papuče, ponesi, ajde. Ukradi te papuče tu desno, u svoje desne strane, ponesi. Ko je ovaj krokodil? Da, trebaju Sabinu za more. Kad ide Sabini, gde? Sutra, pošaljimo odmah ovim, kako se zove, golubom pismonašom. Bolje rečno, to je morsko rečno. Kada idete vi na odmor i gde ste odlučili ove godine da idete? Večeras idemo. Ideš, ne idemo ti, ja ne idete. A ideš i ti, jel'i? Volim! Znači... Jesus! Tebe ne za Savina. Ne čujem, brate, prekidaš. Reko, papuče su za tebe, ne za Savina. Ne, super za mene. Čekaj samo da pogledam, morat ću na kratko da okrenem ovako. Ne znam koliko se sada čujemo, sad sam se uključila na moj internet. Ne, da li me čujete bolje? Bolje. Sad me kao uopšte ne. Ne, čujemo te i vidimo. Ono što sam htela da kažem, htela sam da kažem prije nego što nastavimo sa pričom, veliki pozdrav za režiju na Red televiziji, nedostajete, družili smo se prošlog leta i bilo mi je jako lepo tu iz tog studija, tako da mi je drago da se uključujem sada, ako ista režija, verujem da jeste. Jeste, ti slobodno svrati malo kod nas. Pa ja ovako kao, kako se kaže, preko ekrana. E sad da vam okrenem, da vidite... Šta ti bre to na zubu bre, to svetleće bre? Cirkon. E, vidite koliko je lepo i koliko je mirna voda zapravo. Ali sve vidi. Vidiš ti muškarci sve primete. Vidim, viš da je zoomirala celu facu. Vidim joj ove, kako se zove ove... E, Lana, a oni se pomene da ništa ne vide, znaš? Da. Muškarce kao ništa ne interesuje i ništa ne vide. Pa ja uvek vidim te detalje, brate. Tako da, eto, ljudi, još malo sam na odmoru. I zdravlje Bože, uskoro krećem i vraćam se na Narod pita. Pa krećemo po starom, tačnije po novom, s obzirom da ćemo ove... Evo još jedno pitanje, pošto meni kaže Filip kako se ja ovde foliram, a danas sam mnogo srećna pošto slavimo kolektivni, da li tebi nedostaje posao kada si na odmoru? Da li mi nedostaje posao? Pa ne, reći ti nedostaje mi, ponovno ću kada da nedostaje. Ne, evo sad ću iskreno ti kažem iz kog razloga ne, zato što ja i kada ne radim moram da sam u toku, a znaćete pogotovo Filip o čemu pričam, s obzirom da se u jednoj emisiji Narod pita izdešava
toliko stvari, tako da ja dok sam na odmoru moram da pratim šta se dešavalo ovih noći kada su vodile Ivana Šopić i Maša Mihajlović, ako sam dobro ispratila, njih dve su radile ovih dana. I prosto, možda ne radim fizički, ali takako pratim sva dešavanja da bih bila u toku kada, eto, budem, kada se budem vratila i nastavila da radim, da znam šta koga pitam, šta koga treba da pročešljam i ostalo. Tako da iz tog razloga nemam osjećaj da sam baš na Da, da, bre, znam, tako ja isto, kad plivam, pogotovo krao, tad razmišljam pogotovo šta se dešava u Zadrzi. E, tako. Ponovo povezivanje. Koleginica Bradulović. Ništa. Neću. E, teren. Ništa. Jo. Htio da napišem poruku. To je to. Na šta sam sad razmišljao? Na šta sam sad razmišljao? Šta si razmišljao? Ako bubreg može da oboli... To sam sad razmišljao. Da. Dok je trajao poziv. Kad sam vidio plažu. Znači, ako bubreg može da ima pesak, kao pesak u bubregu, da li plaža, to jest pesak, može da ima bubreg? Bubreg na pesku? Blago meni sa njim. Blago. Znaš te koliko će da mi nedostaje? Niste svesni. Razumeš? Ja mnogo volim tvoj mozak. Kako pesak u bubregu? Možda imam, znači... A kamenje? Bubreg na pesku. A kamenje? Šta kamenje? Kamenje. To je žuč, bre. Žuč. Nije žuč. Kamen u bubregu, šta ti je? A i pesak. I pesak i kamen. Prvo bude kamen, pa onda, razumeš? Ne, prvo bude pesak. Šta zove Bradula opet? Javi se. E, to je to, koleginice! Ljudi moji, sam kraj, zaboravila sam, jesam tu? Tu smo! Jesi, čujemo? Čujemo se! Zaboravila sam za sam kraj da vam kažem nešto pre nego što vas pozdravim, to je da je agencija preko koje putujem u pitanju je Big Blue agencija i koja je odlučila da gledaocima Red televizije, a i voditeljima, da popuste. Ja ću vam poslati link koji ćete vi sada kada završimo poziv šerovati, kog mogu gledaoci Red televizije da ostvare popust. I trenutno najveći popust mogu da ostvare ukoliko budu želeli da putuju za Tunis, a poslane popuste ste ostvarili i ti, Filip. Tako da ja vam to šaljem. Šaljem vam pozdrave, ljubim vas puno i nadam se da nisam bila mnogo strašna, ali razumite 40 stepenije. Nisi, sve najbolje, lepo su provedi i ponesi mi te papuče, ajde. Ljubi Kostu, ćao, ćao i Mirčeta. Ljubim vas. Ćao. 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 Eto. Eto. Dobih ja nove papuče, brate. Mislim stare, od nekog Egipćanina. Možda potomak Tutankamona. Znači Tunis, pa može. Ja nisam bila u Tunisu, što da ne? Nisam ja pohađao. A jesi bila u Egiptu? Ne. Kako? Zašto? Pa nešto mene, ne znam. A mene je toliko fascinirao Egipat, dok nisam videla piramide nisam se smirila. To mi je bilo nešto, ono, moram videti. I? I top. A Sfinga ništa kao piramida, te gotina, a Sfinga ništa. Uj, Sfinga je odlično. Si bila kod one bez nosa? A ima i ona sa nosom. Pa ne znam, da on ima bez nosa, ali ima sigurno. Da. Čekaj. Čekaj, da ti pokažem sliku. Čekaj. Šta je bre? Stani, čoveč. Si jahala kamile nekad? Jesam. I? I to mi je stop. Evo ti. Čekaj. Ajde. Daj. Kolega, radimo! Kolega, kolega, radimo. Odmor je počeo. Ovo inače gledalci ne mogu da vide zato što je komunjara zaključala profil. Tako je, zato je sad ovako im pokazujem, vidiš. Eto, slobodno možeš i ti onako izbliza da vidiš. Pa da, bila si kod ove bez nosa. Tako je. Kako si sebi naslonila ovo, što radiš? Ovako stoješ, šta ti je? Išijas. Sela sam na ovoj stubić i onda morala sam... Kaže, na što si se naslonila, ne na što si sela.
Evo, imam i dok stojim. Ha? Imam i dok stojim, razumeš? Šta je to bijelo iza? Šta je bijelo? Košulja. A tole prša košulja, brate. Da. A čekaj, imala sam i kamilu dok sam jahala, ali mislim da sam to sklonila. Eto tako, da, evo ti ovdje piramidice. Jesi jahala jednogrbu ili dvogrbu? Jednogrbu. Šta se nalazi kamili u tim grbama? Voda. E, nije tačno. Mas. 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 Mas, majke mi, ne spremam. Dobro, dobro. Da znaš, eto. Izvolite. Ajde. Hodi, priđi. Izvolite. Jaoj! Čekaj, polako, polako. Reklame! Sam čuo reklame! Pesmu pa reklame. Pesmu pa reklame? Čekaj, nađu neku pesmu, brate. Sad ćemo da nađemo, brate. E, brate, Playboy, brate! E, Playboy 100.000, brate! Hvala svima koji su gledali i glasali. Čekaj. Može, brate. Ma, evo, sad sam pogledao, podsjetio me koleza. Nisam gledao dugo, ja pogledam 100.000, 101.000. 102.000, evo! Idemo, Đurđo! S obzirom da je rock and roll, dobro je, brate. Dobro je, svaka čast, ljubio su otac. Ajde. Sa i neželjenim reakcijama na pesmu, posavjetujte se sa Dačom McDamesom. Sad ste se usrali, pičke. Ovo je rock and roll. Prestani da zoveš, postala si nebitna. Otpadak u moru, plastičnih ribetina. Neću da te ženim, zato nemoj da me smaraš. Mogu da ti kupim dildo s kojim cupit ćeš da čaraš. Loži se na mene, gledaš ko idola. Ti bi da te voze, ružičasta kola. Nemoj da se primaš, volim kad si gola. Jer samo kad sam haj, ti me naložiš ko vola. Znaš da ne foliram, ničega me nije sram. Moje tijelo, moj hram, radi ti ko Amsterdam. Hoću da preteruješ, al nemoj da mi veruješ. Ako kažem da sam tvoj, jer znaš da ja sam Playboy. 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 Prljavo mi pričaj, takve priče volim. I kad si sa ortakinjom me slobodno pozovi. Nekad mi je malo jedna, imam veći obim. Kad probudim ludaka, razbaca vas po sobi. Loži se na mene, gledaš ko idola. Ti bi da te voze, ružičasta kola. Pa pusti me vezivanja, nisam takav momak. Ja samo jako želim da bacim ti na stomak. Da ne foliram, ničega me nije sram. Moje tijelo, moj hram, radi ti ko Amsterdam. Hoću da preteruješ, al nemoj da mi veruješ. Ako kažem da sam tvoj, jer znaš da ja sam Playboy. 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 Gospođo, nismo mi valjda noćas. Tri puta. Kao što možete vidjeti, odlično smo raspoloženi i za vreme reklama. Boga mi da je svaki dan ovakav, gde bi nam kraj bio. Kolega, vidim imate... Pa, kraj ovaj početnje. Imate problem sa tehnologijom. Da li ste se snašli?
Jesmo. Jesmo, dobro. Da li si pripremio nešto normalno za danas? Pa, brate, ono... Ja sam ti poslala, mislim, dva. Tako. Ajde, one tvoje, bre. Nisu glupi. Nego mačići i kutići. Nisu ni mačići, pušići posla. Kako se zove, brate, muška žirafa, bre? Pa kako, ajde, odgovorim? Brate, nisam neće da odgovara, brate. Pa kako se kaže za mušku žirafu, brate? Imaš patku, imaš patku. Šta imam? Glasno, glasno, nismo te čuli. Ajde, minuti na televiziji koštaju. Čekaj, otvaram, bre. Kako se kaže, ne znaš? Ne. Ne znam, ja pitam te. Znaš se, koga će... Kako se kaže za žirafu mušku? Ta žirafa. Znači, šta je žiraf, šta je? Sad ti je pala na pamet žirafa. Pa bilo šta što ima tako... Razumeš? Ta zebra! Šta, zebar? Ne znam. Slonoklonica može. Kako os, ajde. Os. Pa i os. Ajde, imamo ti, tako je. Ajde. Gledaj, ovo je stvarno ludilo, brate, ja kad sam vidio nisam vjerovao. Pa ovaj bro, ne vidim što radim, bro, si ludo. Pa, probija ti. Pa šta probija, brate? Nemoj da se izjasnim... Jao, brate! Nemoj da se izjasnim kod tampon, bro, sad. Ovo sam videla. Pa neću da probijam. Samo da znaš, ovo sam videla. Ajde, pustimo. O, Bože. Da? Kuma je bivša žena. Neka sam pitala. A ovo što snima je ćerka. Ili dete, ili... Pročitala sam komentar ispod, zamisli da se potpisala opet na crticu za suprugu. A nastavak za poklon? Si vidio to? Imaš? Nisam to teo. Nisi? Što? Ja ne znam. Je li tebi to normalno, brate? Nije mi normalno. Nije mi normalno, ali mi je jako smešno, mislim. Zamisli ti to. I kao, svi su okej s tim i sve super. Pa mislim, jedino ako nisu zajedno već 10 godina, pa... Pa opet, kao... Šta, ne može da nađe drugu kumu nego bivša žena? Pa možda se druže, brate, što? Da. A inače, poklon je bio papir i napisala je, ja sam svoje već dala. Eto, to je bio poklon. E, dala? Pa dala je. Gle, ovo, molim, ti nisam verao kad si gledao klipu, brate. Znači, Kit Aikula i Labrador se vide prvi put, upoznaju se. Ja nisam verovao, majke mi, brate, gledaj ovo. Kit, ne mogu da je planktonic. Kit, aj kula, prije. Te, bre, vrsta kita, a ne jede planktone. Kit jede, kit ne jede... Viš kakav su mu usta, brad? Oh my god! Ej, ej, to je tjače! Gdje sad kako ponjušli, brad? Gdje? Misli kao pas skoče mu na leđe. Koja životinja bi volao da budiš?
moćan klip, brate. Čuješ, koja životinja bi volao da budeš? Pa, brate, ne znam. Ili ajkul ili panter, brate. Imam dve. Reci. Kopnena tigar, a vodena delfin. Delfin? Da, mnogo su slatki. Mnogo su pametni i slatki. Pa do, delfin je jedan od... Mislim, najinteligentnije. Tako je. Stvorenje. Znaš da delfin ne spava? Ne spava. Spava tako što mu se jedna strana mozga mu odmara, to je spava, mm-hmm. a druga mu funkcioniš. Aktivno. Pa se onda zamene. Tako da delfin nikad ne spava, da spava kumi kao... Razumeš? Mhm. Evo isto malo prirode i društva. Ali te radi ova... Ja volim vodu morski i more, svet, brat. Da, vidim. Gleve ripice, brat. Ja ne volim ripice ove. Gleve ripice, a nisu izdepilirane. Gledaj. Jo, buljamo. A to je ovo, brate. Wow. Ovakve haljine su nosile ove ribe u kankanu, brat. Gle ovo, brat. E, ovo je starleta. Koja? Pa među ribama, brat. Mhm. Klasična sponzoruša, starleta, kako god. A? I onda se pitaju žene kao što ih zovemo ribe. Pa evo zašto, brate. Zašto muškarci žene zovu ribe, pa evo zbog ove. Zbog te samo. Pa vidi usta, bre. Verojatno ima i Bruce Hatter, dok se ne vidi. Ali ga ova dobro. Gledaj klip, molim te, vrat. Pa šta, jedu ribe morski krastavac, ja ti kao nisi vidjela morski krastavac, vrat. Pa šta, kao ne jedu? Pusti. Perdóname, mi amor, por ser tan guapo. Jel imaš te trenutke? Mhm. A? Mhm. A šta se desi to pa kreneš tako da gaš sad ću da mu, a ne znaš zašto? Šta se desi? A šta se desi pa prebatiš u glavi i kreneš to da... To bih i ja volala da saznam šta se desi. Kako ne znaš mislim? Pa ne znam. Nema ne znam, budem nervozna i onda kao... Tražiš razlog? Sometimes. Znači, svaka žena radi isto. Sometimes. E! Gleba, molim te. Ovo je vrlo interesantno. Da su izgledali stariji. Da li se i vama čini da su ljudi nekad izgledali mnogo starije sa 20 godina nego danas? Naiđete na sliku babe ili dede kad su imali 20 i kusur i deluju da kao da su iz 10 godina zaposleni u fabrici i imaju petoro djece, što im je daleko od istine, ali kad pogledate današnje srednjoškolce izgledaju kao da su pobjegli od vaspitačice. Ovde legendarni bata ima 25 godina, a ovi futbaleri u svojim 20-im izgledaju starije nego današnji treneri. Jedan od razloga je taj što su ljudi mnogo više vremena provodili na polju, a mnogi su i radili neke fizičke poslove na suncu. Poznato je da od dugog prženja i pušili krđu. Na suncu koža brže starije, UV zrace mogu da probiju dublje u kožu i oštete njenu elastičnost, pa se brže jave boje i opuštena koža, tako da se može
kremom izbjegavate najjače sunce. Pored toga, ishrana se drastično promijenila, pa danas u brzoj hrani ima toliko masti i šećera da nam hormoni ne rade baš kako treba, pa iako izgledamo mlađe, češće su kožne bolesti, a također mnogi imaju stomačine sa 25 godina, kako naše babi i dede nisu imali bar do svoje 50 godina. Pogledajte kako su nekad izgledali časovi fizičko i primetit ćete arhodađi, ali tada nisu imali toliko razloga da sede po 10 sati dnevno, nego su se svi mnogo više kretali, a manje govijali. Hvala Bogu, pa sam imao fizičko kao što su ovi ođe skakali. Hvala Bogu, bre. Hvala Bogu, mi koji smo se oslobodili od fizičkog, sad plaćamo teretanu. A da ono, dva časa fizičkog nema. Imam. Nemoj da me teraš da ti pričam moju dogodovštinu. Mi smo morali ono, bela majica, crni šort. Isto. Pa vidim. Sam ti pričala dogodovštinu za fizičko? Ajde, munici. Ne, a? Ćeš da čuješ? Pogodio te neko loptom u glavu. Ne. Pazi ovako. Glasi, vraćamo se u srednju školu 4. godina. Nisam bila, ne znam, nekoliko dana u školi i to se vezalo fizičko kada su vežbali kolo. Ja ne znam da igram kolo. Prvo, ne znam, nijedno. Ali to je moralo Užičko, Čačak i Moravac, valjda. I ništa, kaže meni profesor, ajde daću ti 2 časa, vežbaj tu malo sa ovima što ih je već ocenio, što su dobili peticu, pa te ocenjam sledeći čas. Ništa, vežbam ti, ja ubijem se ja od vežbanja, znaš kad mi ne ide, znaš kad neko ima 2 leve noge i ne zna da igra kolo i ne voli da igra kolo. I ništa, super ti je ta faca kako me slušaš, dobro. I na kraju, onda oceni mene, ja stvarno se potrudila maksimalno, on kaže meni, ajde ovako, ja tebi sad lepo dam trojku i dvojku i zaključim ti trojku. Rekao, molim, da imam trojku iz fizičkog. To je bio kraj naše saradnje. Čije saradnje? Između profesora, mene i fizičkog. Nisam više išla na fizičkog. Kako nisi išla? Nisam. A koje ti je opravdanje? Šta, 2 leve noge? Ne, imala sam astmu. Zato ovaj kinjeskinje, brate, gledaj kako peglego, brate, fizično. Da zvatimo sebi mi dalje kad je kolo. Hajde, kolega, hajde učite za nas. Hajde, doći. A te što je to? Ne znam ni ja. Ja imam svoje kolo, dragi, kad slagamo nešto u bauljama. A što, opletneš ga? Pa nešto u bauljama, nogama, ne znam. A uhvatiš se u kolo? Da. Ja sedim redovno. Ne, ne, ja igram kolo sa svima, ali ne znam korak. Tebe vuku babe, ono, aj malo levo, aj malo desno, sine. Znam ono glavno da si ide, ono, kad si na početku i na kraju kolo. A da uzmeš ono maramicu? Nikad nisam nosio maramicu, niti bi nosio. Samo najveće sline nose maramice. Joj. Sam misli kao je, čekaj, gdje dobro nos. I to vratiš u džep, sline. Da, nego ćeš da uvlače, kao ti. Ne, nego... Ne da istresem u maramicu i nosim maramicu u džepu, brate. Baciš maramicu, šta ti je? A misliš na one? Na one maramice. To se pere, to se pere. A ne pereš posle svakog... Da, posle svakog dana to pereš, razumeš? Da li ti dnevno istreseš nos 10 puta i vratiš u džep, brate? Stvorio ti se sača od slina, jebo. Gledaj ovo je kinijski, molim. Gledaj ovo, ja nisam verovao da postoji, brate. Gledaj ovo. Uop! Daj! Gde sad, gde sad? Možda veraš, brate. Lagan. Izvini, samo postavimo 100, baš. 10 sekundi kasnije, brate. Au, brate, nisam vjerovao, druže. E, ovo su isto oni... ozbiljni intelektualci, brate. Gle ovo! Naravno, ja pamtim, jevi se.
stane ako neko nesprodao. Ok, skapirali smo. Ajmo dalje. Kljovo, sve ubacio je. Šta je? Ništa. Čekao svoj tvoj, to ćemo za kraj. Mi izlazimo. A gde? Imam posla. Kakva posla sad? Što reče? Mislila sam kakav posao, pa ja sam spremila ručak, znaš. Nijesam dobro čuo. Reče li ti nešto ili se meni učini? Nisam ništa. Što će nama ovaj incident? Ne treba. Jesmo li mi te stvari jednom raspravili ili da ja otvaram čitav proces? Ne treba. Sam ja u istražnom postupku? Nisi. Ili u kućnom pritvoru? Je. Molim? Nisi. Kad se to nikad ne ponovi? Ne. Užas. Užas. Da ti kaže muž ovako, stavimo reke. Da mi kaže? Ne bismo došli do toga da mi kaže. Kako pa, moram li jedno da kaže? Ne bi bio više muž. Mogu zamisliti, brate, kudem ti se. Šta možeš da zamisliš? Tebi u ovoj situaciji. Bolje da ne zamisliš. Gle ga Kjer, brate, Kjer pameti od mene, majke, gle ovo. Kolega, nije teško. Ne čuje se ništa, bre. Moguće ovakva legenda od Kjera, brate. Videla sam, mnogi to sad rade. Kaže, ti ćeš da pustiš one tvoje mačići i kučići, evo on pusti. Obrišu Njuško. Ovo je neka zanimljivost, može da se pusti. Ovo isto sme, koliko imamo vremena? E, pusti to da vidiš olimpijski. Daj da vidimo ovaj njene, volim te klipove, brate. Ajde. Če se kupaš, traži te lutam, reci će si, eto me tu sad. Ovo bi bio ti. Pa piše ti gore, možda? To bi bio film. A on je more, bre, jebote. Ja mislio more, bre. Šta je? Ništa. Ajde, pusti pa... A nema Hercegovina more, jebote. Debela, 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 debela. Mama sita. Južna Amerika kao mama sita. Da, vidiš, ovo je kao zemlje gde je to kao ko nije. Debela, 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 debela. Amerika... Pa da, to. Amerika je severna i južna. Brasil, Kolumbija. Mama sita. Ko nije se to... Samo kod nas body shaming. Jeste budi shaming, sine. Šalim se, otio, ajde. O, ne moram ovo, a? Pa? Hoćemo da seckamo, ajde. Možeš, možeš, možeš. Šta? Pa idemo na reklamu. Ajde, evo još ovaj klip. Ajde. Evo ovaj klip. Znači, kad imate pravi ortaki, evo, pogledajte ovo. Ovo su pravi ortaci. Jesi, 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 jesi. Go inside! Go inside! Oh, yes, man! Mensa, relax! No, he's gonna be cooked by the end. Yes! Go! Mensa! Monkey chip! Oh my god. He's in front, he's in front. Everyone get up, he's in front. He's in front! Oh my god! Oh my god! Right there! Mensa! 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 Oh my god! He's fucking getting it! Mensa! Oh my god! Go, son! Go, son! Sprint! Go! Kick! Kick!
Au. Pravi ortaci. Pravi ortaci. Pa vi ne znate, bre, žene. Alo, kad se ortaci prozivaju, to nema ništa jače na svetu. Primetila sam. Nema ništa jače na tu, gotovo pred nepoznatim ljudima kad spodim ortake nešto. A znaš šta ima još jače? Ajde. Ajde, pričaj, brate, moram hitno počnem poruku, brate. Kad ti nešto ne moraš hitno da uradiš? Obično trčiš hitno do WC-a. Ništa. Bio sam. Obično ili trči do WC-a, ili nije tu, ili kuca porukice. S kojom sad se dopisuješ, a? Na treti tvoje mortake, bre, posle tijela more, bre, ne znam kako ću da stigne sve, ja. Težak život. Dobro, znate da kada ovako sednemo jedno pored drugog, da je sa nama neko u studiju. Zapušen je nos. Da, ne smrdim usta možda. Ne, zapušen je nos, tako da ne osjećam. Sad ništa. Sad slobodno. Na jak. Ladies and gentlemen, Prince od Oranje sa nama da završimo ovu sezonu kako treba. Katar na momka, molim vas. Gde si priče? Gde si priče? Ja, došao sam da se razbudim, ne, nisam znao da ste ovoliko jaki. Mi smo danas malo više srećni zato što ipak slavimo ovde, ali čujem i da si ti srećan i da slaviš. Nismo samo mi. Ne mogu da kažem nužno da slavimo i da mi urekli. Mi moramo i da pričamo o tome. Nemoj da dečku. Nećemo, nećemo. To ću ja kad budem. Mislim, ja slavim. Tako je, tako je. Rekao si. Ma ništa, malo smo se proveli cijena, brate, to je. Malo smo, malo da. Samo. Zakasali smo malo, brate, u njivu i tako. Ništa strašno. Znači, brate, ona laže inače kao sad zbog odmora. Kad kaže dobar dan gore da pogledam ili... Čekaj, rekao si da laže ili... Zašto lažem? Ne, u sve dne, što sam rekao? Rekao si da laže. Ja rekao kad mi kaže dobar dan. Ne, ja sam uvijek isti ovakav, razumeš, ja uvijek tu glupost. Aha, ja. A ona je sad, njoj je sad i to smešno jer je kraj. Razumeš, jer zna da za 45 minuta neće gledati. Odmor pa ste srećni ili samo nećete više da Ja idem večeras. Da radiš ili? Ne, da ne, ne, idem sad da tatoiram, posle palim opet za Čorni gore. Ja ne znam šta ću, ali... Kako ne znaš šta ćeš? Ne znam. Ja šeš Kamile sa Anom Radovalić. A? Ne. Pa trebali se zajedno, bre. Realno, kada vas. Na kafu sa swingom, brate. Evo, šta ima priče još osim što si tulomario i partijao? Ima svašta. Će pričamo li ko s drugari ili... Će pričamo o festival, će pričamo o nezgodnu saobraćajnu, će pričamo o pesme. Lele. Od svega. Da, pa radno mi je leto, pevam, utepujem se i formirao sam ga band. E! Počinamo da se sviramo. I to mi je šalio na stranu sad primarna stvar da tokom leta tu priču zavozam da kad kreni jesenja sezona to već bude uigrana priča. Već uigrana, ali verujem da će taj septembar biti ono baš lom. I bio je festival sad u Crnoj Gori Tivat, to mi je prva nagrada, prvo mesto u Crnoj Gori, prvo javni nastup. Čestitamo. Posle ćemo pogledati to. Jesi ti birao članove benda ili kako? I ja sam ga birao, brate. Napravili smo audiciju, razumeš, i gledali smo, brate, na koga majka najbolje kuva, razumeš? Na koga majka banicu, ako u mesi, dobro, znam da kad krenemo na puće iz jedan sarom, razumeš? Znači, ja bi mogla da budem u bendu. Ti, da budeš u bendu? Da, pošto njena keva ima kuva i dalje, ima 40 godina. A ti kuvaš? Ne, nama nekova keva još radi post ekspresom sve. A čekaj, što će radiš u bendu? Da budem PR. Da budeš PR? I onda će bude prateći bokal. A čekaj, ti nam se zoveš Lana. Kakav, nemoj pijat, daj da opevamo. Nemam si glas. Prvo uzmeš više pare. Nemam si glas. Ne znam. Ne znam da pojem. Ne znam da pojem. Čekaj, kupimo glas. Sad da pojem. Da pojem. Znaš da se poješ, pa je mrak. Ti znaš da poješ, majka ti je da kuva, dečka imaš. Šta mi se? Udatan, brate, razumiš, mora da je to. Mora da zbog toga se sad vrati na sva usta, razumiš, kada pejam, pojem. Čekaj, pojem je... Pojede. Poje je pa... Pevaš, bre, šta ti je, bre? Pa kako daj mi da pojem nešto? A u ti jesi gledao Zona Zamfirova? Gledao sam, Polin sam razumeo, jeba. Ja sve razumijem. Nego, kad...
Ali zonuli se za pričasti ili isključili se za sekundu? Ne, ja mnogo volim Leskovački, meni je top. Ja nisam iz Leskovački. Ali dobro, sve se, sad te, ceo taj dijalekt, bre, južnjački. Pa ne toliko isto, razumiješ? Nije, koliko se razlikuje, sad ozbiljno? Pa razlikuje se, u Leskovac nisu napravili turističku ponudu za Makedonci da dolaze zbog Lidlu. A u Vranju, znaš i koliko Makedonci ima što dolaze na vikend? Stvarno. U Lidl, brale. Znači, napunimo ga grad s Makedonci više nego zbog kafane. Ali, ovej... Tako da razlika je. Samo u tome ili? Ne, pa ima, mi smo malo bogatiji, naravno. A u Vranje nema laganja? Nema, žena trudna bez je, pa vi će staviti ovaj, tri tačke tamo. Tačke. Imidž, nećeš da menjaš? Pa ne bih. Ne bih. Kosu da skrešeš ništa. Ne, znaš što je fora, iskreno, prvo mnogo me naprežava ova svetla. Vidiš kako je nama, Mato. Na trenutak zažmirkam se, sad će neko će pomisliti. E, pitaj ću to za 20 minuta kako se osjećaš. Ja sam dobro. Pa, mislim, stavio sam ja, brate, mi velo, ali pomagam da što se zapričamo? Za razliku između Leskovački i Vranjanski je bila neka priča, pa smo ga završili, a posle toga... Zna ko si? Ne, ozbiljno, imao sam na umu jednu misao, ali sam slabio sinoć. Dobro, opraštamo ti. Da. Pa malo, neurotransmiteri su ti u... A to je zbog svetla, brate. Pa moguće, stvarno greje, brate, majke mi. Kao da smo pilići ovdje. Nije dovoljno neprijatno posle svetla stavili. Kao da smo inkubatorski pepci ovdje, brate. Kako je bilo na festivalu? Rekao si, tvoja prva nagrada, verujem da si jako ponosan. Moram da pomenem ekipu koja je to radila, imao sam stvarno privilegiju, Daniel Alebović je radio muziku. Pozdrav Daniela. Marijana Bojanić je radila tekst, Nemanja Mihajlović je radio aranžman, imali smo vrhunski tim, Žakorom je radio styling sa Bojanom Savićem. I ja sam tamo otišao nekako kao na ekskurziju, u smislu, stvarno mnogo volim muziku i generalno gde god idem da pevam, nemam osjećaj da idem da radim. I došao sam vrlo ležeran. Obukao sam se kao neki grčki bog, razumiješ, i pojavio sam pa se tako. Pa to, ko sam kao sin Zersov? Pa tako da sam pokušao da ga predstavim, razumiješ, ljudi, ali, tako. završimo, dobi prvu nagradu, obanja se u more, u tri ujutru, razumiješ. Top. Probudio sam se, brate, nisam bio mamuran, sve bilo kako treba, nije bilo ova neonska svetla, bilo je strava iskustvo. I vratio bi se ponovo, ono što je super stvar je da je Čardak stvarno hit na radio stanicama u Crnoj Gori odmah praktično nakon festivala. I upoznali smo neke ljude za neku buduću saradnju i, kako da ti kažem, ispalo je mnogo, mnogo bolje nego što bi bilo da sam tamo išao po nekom tenzijom, puno očekivanja i ne znam ja šta. Tako da, ostali smo nakon toga Nadi Bojanić da snimimo dva spota za jedan dan, jurili smo se sa suncem da uhvatiš one golden hour, pa juri stari grad bar gore, pa cimegi za dozvolu. Bila mnogo smešna situacija, imao kod stari grad u bar jedan deo kod je neka tvrđava, razumeš, i sad mi prolazimo tamo, izlazi iz kuću neki čovjek, razumeš, Crnogorac da ga pogledaš, brkovi jedno drugo, mislim, mala veća Crnogorac nego što ti izgledaš drkovi. Ba, dobro, jasno. Ti si svjetski čovjek. I te vrati, i izlazi lik, razumeš, i kaže, 10 eura. Mislim, mi završavamo, kaže, nema problema. I on mi ostaje našet nešto da snima, ja se vraćam kod čovjeka, on me nešto zapita i pita me dok se, kažem, ja sam iz Vranja. O, pa kaže, ja sam iz Surdulice, razmišljio. A u kamenjar neki živi, da se ne izražavam sad, došao je tu da je prizetko čovjek, razumeš, došao ko žena mu, brate, ne znam, žena Liv Tyler mora da bude kad je prihvatio da živi tamo kude žive, ne razumim. Ali ovaj kaže, pa da sam stavno drugačiji bi ja, razumeš, naplatio bi ti vjerojatno 50 eur, razumeš. Sad tamo bi bilo 20 eur. Tako da, snimali smo spotove za dve stvari i ukupno imamo tri novih pesama koje ćemo dobijemo, objavili smo nedavno Ela Ela. Tako da trk na YouTube kanal Ela Ela Prince, jedna letnja, brza stvar. Hoćeš da pustimo to? Možemo da pustimo Ela Ela, da. Malo da se zavozimo ovdje, da se... Ja znam neke djevojke, brat, išle su u Dubaje, nisu čekale, kako se zove, golden hour nego golden shower. Filipe! Ja sam čuo... Odlična pesma. Ela Ela, dobra ti je ova pesma, stvarno. Jeste. Ela Ela Manuela. Ela Ela Manuela. Sviđa mi se spot. Inače, Filip misli da je bilo na Tari, ali lago. Ja ga pitan gde je ono iz drona, ja čujem na Tari.
Šta na Tari, maturi? Na Tajlandu? Aha, na Tajlandu. Da, bi Tara dobila more od jednog. Pa i onda između onih zidina, otko znam, ono splavarenje. Pa ne vidim one na kajaku. Masovno se Rusi sele na Taru, znaš. Oni se svuda bez sele. Zato što je devojka iz Pota Polina, devojka je iz Rusije, ali je, mislim, privlačni bio Tajland od Tare ovog puta. Morat ćemo da reagujemo. Znaš, ti sad šta bi ti rekli naše devojke? Svih Srpkinja ti zoveš Ruskinja? A nisam ja nju zvao, zvao je producent. Ja bih to drugačije. On sebe ne pitam. Pa dobro, imaš tu... Ne, ali mislim da, kako da ti kažem, na Tajlandu ima ovaj, više Ruskinja, realno. Mm. Ima i dosta, da. Povećna, koliko tako. Koji tamo žive, bukvalno odu tamo, ne znam, ono 6-7 mjeseci, godinu dana. Nađu dečka, fotkaju se i tako, ono, kupaju se zlatnom kišom. Da li voliš da snimaš spotove? Da. Obožavaš? Da. Iskreno, volim... Ne bi da zvuči pogrešno, ali volim da se snimam, kao volim filmove, volim serije, volim sve te stvari, volim bilo kakav rad sa kamerom. Kakav bratala. Prije mi, imao sam priliku od malih, mislim od malih mogu, recimo od srednje škole da sam bio deo nekih projekata gde bih ili statirao ili bio neka sporedna uloga u nekim, ne znam, filmovima, posle bio musical, sad je kabare, spotovi, prosto mislim da sam ušao u to da i to što mi je bilo prirodno se samo iznivelisalo sa tim iskustvom i prosto sad mislim da u budućnosti sebe mogu da vidim u nekom filmu ili nečem slično što da ne. Pa, jel ti daješ ideje za spotove, ono, za kadrove i kako to ići? Vrlo retko, ali ovaj, pa zato što me suštinski to ne interesuje pretjerano. Aha, to, znači da. Voliš samo da, da se snimaš, ne voliš ono da si behind? Nekad, nekad da, ali znaš kako, nekad kad... Da režiraš. Konstantno imam toliko obaveza da nekad i kad imam vremena, nemam uopšte vremena, energije i kreativnosti da se time bavim. I iskreno 13 godina sam privlačio da mi se dešava to što mi se dešava, da imam ekipu koja, u kojoj svako radi svoj deo posla. Mm-hmm. Da ja mogu da razmišljam samo o tome da izađem, da otpevam, da se lepo provedem, samim tim će i ljudima biti strava i da prosto, a kad imam ideju, imam tim koji je otvoren da me čuje, da li u pitanju muzička ideja ili nešto vezano za spot, za bilo kakav sljedeći projekat i tako dalje. Otvoreni smo, našli smo prosto zajednički jezik i bez tima generalno nemaš ništa da uradiš na... Jel ti ovo najnovija pesma ili? Jeste. Kad je sljedeća? Ideš po godišnjim dobima ili kako? Topovima. Godišnjim godovima. Idemo, nisam više ni ja siguran šta da ti kažem. Imamo još dve snimljene pesme, posle Ele će biti Istanbul. Imamo pesmu Belo, imamo jedan duet koji radimo i paralelno pripremamo pesmu za Euroviziju. Znači tako ove da, godine možemo da očekamo testu? Pa prijavit ćemo se, da. Mm-hmm. Prijavit ćemo se, ali toliko sad to stvari do kraja godine da više ne znaš kada šta dobiješ. Znači, mm-hmm. Mi smo objavili Elu, realno kad možda ljudi inače ne objavljaju pesme jer je leto, ljudi su ti na odmoru i tako dalje. U tom smislu smo možda izašli malo iz okvira, ali više mislim da okvir generalno muzici ne postoji. Znači, toliko ljudi je objavilo više stvari, ogromnih zvezda i toliko albuma objavilo, samo ti propadne sve to. Tako da mislim da se na kraju svodi na to koliko se ti istimaš i koliko to ljudi pokupe u određenom trenutku, koliko imaš sreće. Pa da. I koliko dobro znaš da koristiš TikTok. Da li je sad moguće da budeš onako na sceni, da se pesma probije, a da ne koristiš društvene mreže? Ne. Teško, brate. Vrlo, mada, mislim... Mislim, može, ali brate, baš treba da te ono... Da, treba da imaš enormnu količinu sreće. Znaš koliko imaš sad... Moguće u smislu da, evo, Koktel ljubavi, znamo da kažem, Malik Nidža, Nedeljko Bajić Baja. A ta pesma je snimljena tipa 2000 i neke godine, ona je relativno skoro te postala da. Toliko veliki hit. Mm-hmm. Znači, dešavaju se tako neke situacije da nešto retro samo paf odjednom, evo ga sad su ljudi pukli ili on je Vasko Žabata kad je bio, ja sam znaš, to su pevali na svadbi 90. godine u Bugarskoj, razumiješ, negde, ono šatra Bugarska, razumiješ, on je Vasko Žabata, a mi odjednom na TikToku 2020. To sve zbog interneta, brate. Interneta, da. A bukvalno muzika je postala ono, kao kad igraju loto, brate. Koliko ljudi snimi snimaju pesme i to, bukvalno ti ima na kraju za 10 godina bude koloto, brate. Znači, bukvalno sreća, brate. A da li je to sad možda nedostatak dovoljno dobrih novih pesama i onda se recikliraju te nekako stare pesme? Jo, to je mnogo duga priča, ne znam odakle bih počeo, ali imam svašta samo da kažem na tu temu. U smislu da mislim da pre svega radio stanice ti oblikuju način kako ti slušaš muziku,
uvijek je neka slična forma, znači imaš, ne znam, uvod, strofa, refren, instrumental, strofa, refren, dupli refren, modulacija, eventualno i ti završaš pesmu za do 3 minuta, 3,5. I sve više gledaš da je kratiš, na primjer, Jelen, negde oko 2,22 evo. Radio stanice kao takve nisu spremne da naprave iskorak, da prihvate nešto što je možda drugačije, što je novo. Samim tim, vrlo teško da dođeš do, evo, na primjer, Desingerice, možda je to nešto što je kao izašlo iz tog nekog koloseka, ali to neće puštati radio. Ne nužno zbog aranžmana, nego zbog, možda, ne znam, vokabulari i tako dalje. Ali konkretno radio stanice moraju, mislim, da promene način razmišljanja da bi se i taj sličan način razmišljanja da bi se napravilo nešto novo desilo. Sa druge strane, ima opet razmišljanje što moram da jurcam da napravim nešto novo, brate. Što bi se cimo, evo, Aleksandra Prijević napravila stvari koje nisu ono Mars Volta, nije, ne znam sad, ono kakav spektakl, nuklearna fizika, pa da je sad to zbog toga postalo hit, nego prosto super pesma, pevljiva i ona je prosto devojka uporna, profesionalna i konstantna na sceni. Opet se svodi na to da nema pravila. Da. Nema pravila, samo istrajnost mnogo bitna. Ali nije poželjno da sad ti kad napriješ pauzu 6 mjeseci, godin dana, jel? Možete da si da bukvalno nestaneš ovako? Pa može, ali isto tako mislim da možda napraviš neki skandal koji je zanimljiv ljudima u tom momentu i da pukneš više nego ranije. Da, da. Bukvalno nema pravila, ali mislim da je jako bitno da kogod da se bavi ovim poslom, da ima neki kontinuitet i da pametno prosto bude prisutan, nekad više, nekad manje. Pa čak i ako se napravi neki kursus, nemam pojma, tipa beška za glavljenje kolima, da to bude u nekom tajmingu koji ima smisla, ako je namjenski određen i tako dalje. Ali nema pravila, ja sam skoro bio na nekom sastanku sa čovjek s neke radio stanice i pričamo i on je bukvalno u fazonu, vas ima toliko mnogo, razumeš, da bukvalno nema ni da plaćaš, ne znam, idi na leto. Bukvalno, tako da. Tako da, ove, ne znam što ni da kažem, mislim da se dosta ljudi vezuju i za ličnost, i za lik, i za to kakav je neko kao čovek, šta ima da ponudi, šta ima da kaže, zašto se ljudi hvataju, onda ako pesmeta, ove, dođe do njih i uhvate se za pesmu, strava, ako ne, bože moj. Jer može muzičar da skrene pažnju, na primer, svojom pojavom ili modom, ja koliko tebe pratim, vidim da pratiš modu i da si uvijek drugačije obučen. Mislim da može. Zbog toga i zašto ti to voliš tako? Vizualni identitet svakako. Mislim da može, meni je to mnogo pomoglo realno. I ja volim da eksperimentišem, sad je, ne znam, bio taj Miss You, pojavio sam se u nekom... Ej, vidio sam ono ti to bilo. Šeširom, smetalnim bodljem i naočarima. I ne zato što sam u fazonu, sad ću prvo stoko da ti nabijem, nego zato što meni to stvarno radi. Volim da eksperimentišem. Ko ti viš, da? Ako mi dobro stoji, brale, ja ne moram da izađem kao 99% ljudi, ono, odelo i košulja. Tako da, definitivno mi to pomoglo mnogome i realno moj početak na estradi, da tako kažem, je bilo na pesmi za reviziju gde su se ljudi isto uhvatili za fizički izgled, za taj kostim i tako dalje. I to će ga davam. Šta će ga davaš na Euroviziju? Pa će se potrudimo, promijenili smo ga tim, pesmu smo počnali da radimo, će gledamo da ne napravimo bagatelu ko ovaj Teodora i Luke Black prošle 2 godine i stvarno, oni su vrhunski izvođači i imaju fenomenalnu muziku. Luka se razbio od koncerta po, ne znam, Evropi, ima turneje. Ali realno, za mene je to neuspeh i ne bih volio da se bilo kome više desi sličan uspeh. Da li ja ako odem ili Desingerica ili kogod. Ali tu sad već dolazimo u polemiku šta Evropa voli. Ono što mi, na primjer, izaberemo, da li biramo nešto što bi možda se Evropi svidjelo, da li bi se svidjelo nama i nekako skroz se taj koncept Eurovizije promenio. Jeste. Od kokodakanja do onih metalaca, svake godine je nešto, barem kada je moje mišljenje u pitanju, delo mi samo da bude što čudnije i da se nikad nije videlo. Kad je bila ova bearded lady, kako se ova, Conchita. Aha, Conchita kad je bila. Da. Ko? Conchita. Nećeš, dobar si, nećeš. Znam da nećeš. Mislim, možda već jeste. U smislu, čuli smo me. Odzvanje. Nismo. Pa, brate, vidi, brada te ribe, ono, sa dlakama ispod pazdu, mislim, ja ne znam. Ali, pazi, više ništa nije šoke, razumeš? Pa, ja se šalim. Da, i kao šta da ponudimo više? Ja se šalim na tu temu, znači sad, bukvalno, ovdje s neba da padne gola, Eva Ras, ja sam upozorio, okej, hoćeš kafu, brate. A bukvalno, brate. Nema šta više, razumeš? I taj non-binary trip što je bio sa Švicarcem, vrhunska stvar, nevjerovatan performans je čovjek izveo.
ali to možeš da vidiš i kako život tim ljudima izgleda nakon toga. Nije imao realno pune hale, nije mogu da napisa ne znam kakve turneje, dok ne znam, na primjer, Francuza, oni Slimani i tako dalje, iskidu život, nema gde ga nije bilo i tako dalje. Ne bih, ne znam, mi sad konkretno razmišljamo da to bude pesma koja nakon Eurovizije, Beovizije, čega god može da bude hit i u klubovima. Znači, da nije stvar nužno koju svakako će biti specifičniji aranžman za Euroviziju, ali ne prvim je nužno za samo srpsko tržište, nego da stvarno može da bude i ovde, i za Evropu, i za sve da se pusti i da... Globalna priča. Da je pamtljiva, da je lepa melodija i da se peva. Da li si ti možda razmišljao, pošto pričamo i o tvom vizualnom identitetu, verujem da imaš neke ponude i za preko? Ako specifičan si stvarno? Sad nemam nikakve ponude za preko. Bilo ranije kada sam pre 2-3 godine bio u Voice u Bugarskoj, tad je trebalo da radim stranu karijeru i da se preselim za Sofiju, da budem, ne znam, producent Južna Koreja, Holandija, filmovi, bukvalno ceo paket artista da budu u okviru tog ugovora. I te godine je trebalo da nastupam na pesmi za reviziju sa Leontininom pesmom sa kojom izašla Tina Dabčević. Pa sam zbog čekanja ugovora ovdje bio i to, i iDJ show te godine, i Beogradsko proleće, takmičarski deo. I onda mi oni daju ugovor, nakon tipa 6 mjeseci pregovora. I vrali to je ugovor koji dobijaju, ne znam, od Ed Sheerana, Harry Stylesa, nekih drugih izvođača manjih, taj 360 mislim da se zove. Gde, na primjer, oni te obavežu, primjer radi na 3-5 godina i oni su u obavezi da ti za godinu dana minimum jednu pesmu isfinansiraju. To znači spot, marketing, oko toga tekst, muzika, aranžman i tako dalje. Ali ne dalje od toga. I sad ti, na primjer, snimiš tu pesmu i ona ne prođe dobro po nečijim standardima. Ti do kraja godine nemaš garanciju da će oni da ti ulože u drugu pesmu. Ne možeš ni sa kim drugim da sarađuješ. Znači, to je toliko surova industrija da si bukvalno osuđen na ruski rulet. Bukvalno ruski rulet. Da li će da ti pesma prođe dovoljno da postane hit. Čak mnogo ljudi, na primjer, ne znam, uzmeš Warner Bros. I oni ti sad sarađuju sa, ne znam, izdavačkim kućama širom sveta i ljudi se istripuju, ja sad ću da budem globalna zvezda i oni upadnu, na primjer, budu 10. pesma na top chartu u Poljskoj, razumiješ? I oni dobijaju, ne znam, neki vrlo mali deo procenta od toga i oni imaju 1,5 nastup tokom jedne godine. Imaš ljudi, na primjer, kao što, ne znam, Harry Styles je uradio soul album, eksplodirao je, svetske zvezde i tako dalje. Znači, on je glumio već u ovom filmu, ne u jednom, više. U jednom sam ga vidio. 17 je igrao onaj, brate, prvi svjetski rat, ja mislim da je bio, to sam zadnji gledao. I glumio još ono nekom kao, ne znam kako zove film, ne bi to. Pa mislim, sve stranje lika, da. Znaš. Ja sam siguran i da ovde kada bi ljudi dali prostora određenim, ne znam, eto, da sad na prste proberemo par ljudi koji su bili na pesmi za Euroviziju i da im daš prostora da postanu zvezde i na filmu i na jednu drugu, sigurno bi bilo nekih ljudi, znaš. Da. A ko je spreman sad da rizikuje ovde je drugačija klima i zbog ulaganja i ne može ovdje da prođe isti scenariju filma kao što će proći u Americi i tako dalje. To da, malo smo još zadrti. Pa i zadrti ili su prosto samo drugačije teme. Pa i mentaliteti i sve. Šta ti onako privatno voliš da poslušaš? Verujem da moraš i zbog nastupa da određene stvari koje izađu barem ispratiš. Pa ispratim skoro sve, ne zapamtim skoro ništa. Ali, je li to današnji problem uglavnom? Pa da, realno. Baš zbog te hiperprodukcije, nema pojma, izbacila album, Ana Nikolić izbacila je album, Ana Bekuta izbacili su, ne znam, ogromne zvezde su izbacila, ne mogu, trudim se. Teja mi, na primjer, ostavila najveći utisak gde je ona možda nešto pamtljivije ostavila. Ne mogu da kažem da nisu kvalitetne stvari, nego prosto tu hiperprodukcije, bre čoveče, ne znam gde da se uhvatim. Ali, zanimljivo mi je sad jedna stvar malo prebila. Pričamo skoro o Južnoj Koreji i o K-popu. I sad K-pop je ono globalno jedno najvećih muzičkih industrije, najviše se ulaže tu svako ko se pojavio tih njihovih izvođača, vrhunski pleše, vrhunski pep, sve brate. A njega da pustiš, na primjer, da ti K-pop zvezda dođe u Srbiju, on je automatski gej i nema ko je Harry ili Harry Styles, znači, što će bilo kakav taj trip da dođe ovde, nema nikakvu prođu. A što slušam, u poslednje vreme, pravo ti kažem, Aca Lukas mi je na repitu hardcore. Stvarno, znači on je album iz 98. mislim da ne znam gde bijem. A pored toga sve, desi mi se dan isto kad slušam Aca Lukas, upalim Panteru u kolima, upalim Cold Chamber, upalim Pearl Jam, upalim Vlado Gergijeva, sve volim da slušam. Ja. Pa, meni smara me taj moment gde moram da se definišem, razumeš, kao sad sam ja... Ja žanar i to. Folk, brate, nisam. Ne mogu to da radim. A te lupi nekada i folk?
Lupi me, da. Mislim da nastupimo, pevamo, svašta. Nema razloga da i to je muzika, radi me, brate, prosto. Šta možemo da očekujemo sad? Evo, najavio si ove nove numere, snimanje spotova, Eurovizija, ali sad, evo, do kraja leta, da li ćeš se posvetiti u potpunosti nastupima? Da li ćeš imati vremena malo i ti da odmoriš? Vremena za odmor možda negde od septembra, oktobra, Bože zdravlje. Ali ono što mi primjer u trenutku jeste da sa bendom odradimo te nastupe. Bićemo svaki vikend u jednom kabareu u Beogradu. Krenut ćemo sa klubskim nastupima svake srede u Beogradu. Pozivim ljudi da to prate na društvenim mrežama. A gde, u kom klubu, što si rekao? Biću u Lafayette svaki četvrtak, petak, subotu i u temperamentu će biti sreda. Svake nedelje? Da. U svaka času. Tako da sreda u temperamentu će biti od 21. augusta. Ko hoće neki izvolite će da bude vjerojatno lom. I van toga, ne znam, u zavisnosti toga kad je koji datum, a da ima smisla za ono što radim, tako ćemo biti što Beograd, što... Na Primorje ne ideš? Na Primorje ne ideš da... Na Primorje za sada ne. Zato što su već datumi zakazani ovoga što radim i ako se otvore nešto, vrlo rado, mislim, tek smo počinali da vraćaš. Dobro, top. Sad sa bendom je zbiljna priča, iskreno. Pa, to je muka jedna velika, ljudi koji... Vama, da, ali ovako ti kad dođeš nas, vidiš bend, brate, ono kao rokaju jako, to je top. To je kidanje, da, ljudi misle, pogledaju i samo su se pojavili u denali. To sam ja isto mislio, brate, kao, šta je dođe, to ciro do kući, matri, ono, probe, dođe. Brate, Felix se razboli, ima depresiju, ja ga, brate, lečim, on mene leči s maranje, tu, brate, raskinu s devojku, pa ovo, pa ono, pa ja, pa, brate, to ti kao da imaš jednu disfunkcionalnu porodicu, na 15 minuta bipolarno raspoloženje se meni, vrlo heavy priča. Inače, znaš šta Filip uvek pita? Da li je bubnjer najluđi? Da li je bubnjer najluđi? Da, to obožava da pita. Pa ja bih volio, kad je bubnjer najluđi, bend je najbolji. E pa, ja sam tako čuo. To je realna priča. Bubnjer ti drži svirku, ima stvarno vrhunski bend. I nadam se da ćete imati priliku da dođete da vidite bubnjera. Apsolutno. Daj Bože, je. Če se dogovorimo, već? Se dogovorit. Če bude nešto. Majko ti dugo povedeš, obvezno. Mi ću go napravimo jedenje da se mi nešto. Ču go povedem, dobro. Šta si rekao, šta da napravi? Jedenje. A šta? Gibanicu? Pa može jednu seljačku pogaču sa sodom bikarbonu, presnu takozvanu. Dobro. I ako go napravi gramče na tavče, bog da bi... Uuu, može. Majko, mogla bi se stvarno. Ja ću kupu salatu da rešim. Tavče na gramče. Gramče na tavče. To je to. Sali po cepo grabče, brate. Gladna sam. Dobro, ne valja. Imamo još toliko vremena, možeš da kažeš gde ljudi mogu da te zaprate, da prate tvoj YouTube, Instagram, TikTok, sve što imaš, izvolite. Šta da vam kažem, ljudi? Koju posluku porati, kome? Princ od Vranje na svim društvenim mrežama. TikTok je nešto gde, mislim, objavljam stvari koje nigde ne objavljam drugde. Mislim da zapravo na TikToku mogu ljudi da me najbolje upoznaju, da je ono... Bukvalno imao sam skoro to neko pogrešno zaglavljivanje automobila u srednji njive u Beškoj. I, na primjer, to sam samo tamo objavio te šale. YouTube kanal. Ono što je za mene najbitnije trenutno da poslušate Ela Ela. I da na taj isti kanal se pretplatite da biste čuli Belo i Istanbul. I taj duet će da bude stvarno jedna od najboljih stvari koje smo radili do sada. Ne mogu da kažem, nažalost, time osobe. Ali stvarno mislim da je to najbolji ženski vokal koji se pojavio 20 godina unazad. Pa će ova emisija imati još više smisla kad se taj duet desi. Onda nam dolaziš kada bude pesma, duet zajedno. Biće mi zadovoljstvo. Ovo smo zabeležili, kolega, da se pozdravimo. Nećemo se videti dve nedelje, hvala, moja divni ste bili, sve najlepše, šta? Samo dve nedelje. Samo dve nedelje, hvala, doviđenja, idemo na pesmu, vidimo se u sledećoj sezoni, nema pesma, htjela sam samo onaj referent, hvala, doviđenja. Ćao ljudi.